Da ponovim, da, zaposlili smo 90 gerontodomaćica zato što je važno da žene zaposlimo. Nema tamo fabrika, ne možemo mi da dovodimo investitore zato što zapadni investitori misle da to pripada državi Kosovo i ne žele da razgovaraju sa nama po tom pitanju. Zato su nam ruke vezane, ali sve što možemo da država Srbije uradi, to uradimo. Ali kad govorite o izgradnji, mi ne možemo da završimo ni Sunčanu dolinu, zato što oni neće da nam daju neophodne dozvole ni za Sunčanu dolinu. I šta god da radimo, dakle, mi smo završili kompletnu projektnu dokumentaciju, obezbedili novac za Gračanicu, oni neće da nam daju ni lokacijske, ni građevinsko dozvolu. Samo da i to imate u vidu, da vam unapred kažem u čemu je problem, ali što biste to pitali, što bi vas to interesovalo, kad svi znamo da vas mnogo ne zanima, ali evo ja da vam kažem, pa da bar nešto kažemo o Kosovu i Metohiji, da ljudi znaju šta su pravi razlozi za probleme sa kojima se suočavamo. Hvala vam najlepše. Stefan Jovanović. Nižite, pa želeo je predsednik da čuje da mu još kaže nekoliko stvari. Mogu da. Predsedniče Narodne skupštine, predsedniče Narodne skupštine, predsedniče Republike, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Srbije, evo, došli smo do samog kraja rasprave o Kosovu i Metohiji. Ova sednica bila je prilika da postignemo jedinstvo. Bila je prilika da ovoj temi pristupimo na ozbiljan i odgovoran način, da o ovom važnom državnom i nacionalnom pitanju razgovaramo ozbiljno, odgovorno i da ovu sednicu zaključimo kako svaka ozbiljna i uređena država radi, a to je sa dokumentom. Dokumentom koji bi sve nas obavezivao, gospodine predsedniče. Dokument iza koga bi stali svi i koji bi poslao poruku jedinstva, kako poruku jedinstva u svet, tako poruku jedinstva Srbima sa Kosova i Metohije, ali i svim građanima Srbije. Nažalost, gospodine predsedniče, vi ste ignorisali našu rezoluciju. Niste znali šta da radite sa njom i oćutali ste je. To je pokazalo neodgovornost, ali ste pokazali i slabost. Vi ste pred nas došli sa izveštajem da nam kažete šta je bilo i da nas pozovete da postignemo jedinstvo oko toga šta je bilo. Mi smo pred vas došli, gospodine predsedniče, sa rezolucijom. Došli smo sa planom šta i kako dalje. Mi vam nudimo rešenje da spasavamo nacionalne interese, gospodine predsedniče, i pozvali smo vas da to rešenje prihvatite. Da vas podsetim, 2013. godine u ovom domu, u Narodnoj skupštini, je sa rezolucijom došao Tomislav Nikolić. Pokazao je time odgovornost, pokazao je državotvornost. Gospodine predsedniče, Tomislav Nikolić je pokazao da je veći državnik od vas. Dva dana govorite kako niste čuli ništa konkretno, a ignorisali ste našu rezoluciju sa više od 20 konkretnih predloga šta i kako činiti. Predložili smo vam kako da dođemo do pregovaračke platforme. Niste prihvatili. Predložili smo vam šta da radimo sa zajednicom srpskih opština, jer šta ako ona ne bude formirana do 31.12. i kako da onda izađemo iz tih briselskih pregovora u kojima ste samo predavali ono što je Srbima pripadalo na Kosovo i Metohiji. Da vas podsjetim, briselskim pregovorima u Briselu predali ste i srpsku policiju na severu Kosova, i srpske sudije, i srpske tužioce, predali ste telefonski broj Kosovu i predali ste elektroenergetski sistem. Gospodine Vučiću, mi smo vam predložili kako da iz tih pregovora, gde ste sve predali, a niste dobili ništa, izađete tako da niko ne može da vam zameri. Ni s polja, ni iznutra. Niste prihvatili. Predložili smo vam kako da se Srbija postavi u Ujedinjenim nacijama. Nije dovoljno. Nemojte da budete nervozni. Nemojte da budete nervozni. Znači, nemojte da mi dobacujete.
nemojte da mi dobacujete, znam da ste umorni, znam da dugo sedite tu, molim vas, dozvolite mi da vam kažem. U Ujedinjenim nacijama predložili smo vam kako da se postavimo u Ujedinjenim nacijama. Niko odavde iz ovog pravca gde je to za predsedavanje nije vam reč rekao. I ja vas molim da mogu da govorim. Mislim, pošto ne znam kome se obraćate, malo pre ste neko pitanje valjda hteli da postavite predsedniku Republike, sad kažete nemojte da mi dobacujete. Dakle, ja da ne bude zabune, ništa vam nije rekao. Da završim, verujem da hoćete da završim. Završit ćete, nije problem. Znači, ništa vama nije rekao predsednik Republike, niti bilo kome sada. Reč nije rekao, sluša vas. Dozvolite mi da završim. Dobro. Predložili smo vam kako da se Srbija postavi u Ujedinjenim nacijama. 30 sekundi vreme ovlašćeno koliko vidim. Nije dovoljno da kažete da ne priznajemo Kosovo. Treba sprečiti, gospodine predsedniče, Kosovo u Ujedinjenim nacijama. U Savetu bezbednosti, gde se ne nalazi Srbija, nego se nalaze Rusija i Kina, ali se nalazi i Albanija za koju ste vi glasali, gospodine predsedniče. Obećali ste pismo Rusiji i Kini, u kome ćete tražiti da blokiraju članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Očekujemo da to pismo potpišete. Gospodine predsedniče, mi smo pred vas došli sa planom. Šta dalje i kako dalje? Mi vam nudimo rešenje da spasavamo nacionalne interese na Kosovu. I to je vreme od ovlašćenog predstavnika. To prihvatite. Imam vreme grupe. Dozvolite mi da završim. Predsednik, da. Želim samo građanima Srbije, želim građanima Srbije da kažem samo jednu stvar zarad istine. Samo da vidite kako obmanjuje javnost i koliko im je stalo do Kosova i Metohije. Nisam izgovorio ni jednu reč nikome, čak ni svojim saradnicima. Nisam otvorio usta, slušao sam sve vreme šta govore. Doduše u čudu, ali sam slušao sve vreme. Nijednu reč nisam izgovorio nikome od svojih saradnika, nikome za predsedničkim stolom. Čovjek se obratio i rekao, nemojte da dobacujete, znam da ste nervozni. Znam da ste umorni. Pa ja mogu da budem umoran, meni je 13 sati, vama nije. Ali to što sam ja umoran, ne znači da moram da trpim vaše laži. Kao tada sam vam nešto dobacivao, jer vam ceo dan nisam dobacio ništa. Za razliku od vas koji ste mi sve vreme dobacivali. I to svi odreda. Ne postoji ni jedan od vas koji je govorio danas, a da kada sam počeo da odgovaram, da niste dobacivali. Ni jedan od vas. Samo mi objasnite, a šta vam je trebalo to da lažete sada vam nešto govorim? Što ste to izmislili? To kao, ako prođe, prođe. Što ste to izmislili? A znači, dakle, sada mi dobacuje, a nemate ništa da mi kažete ovome. Imam. Dakle, hvala vam što ste priznali da ste lagali. A lagali ste i za sve drugo. Sad ću to da vam razjasnim. Dakle, rekli ste mi da ste došli sa nekim konkretnim predlozima. Znate li, narode, šta su im konkretni predlozi? Da pošaljem pismo predsedniku Siju i predsedniku Putinu. Pošto oni imaju strašno dobre odnose s njima, a imali su ih i uvek, pa su im menjali rezoluciju u avionu kada su išli za Njujork, ne obaveštavajući naše ruske saveznike u tom trenutku da će da promene rezoluciju i da će da izmeste pregovore iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, pa će sada mi drže pridike kako ću da držim odnose sa Rusima i Kinezima. To im je taj konkretni predlog kako da rešimo kosovski problem. A ima i drugi problem kako da rešimo zajednicu srpskih opština, pošto ovi ljudi su glupi pa to ne znaju. Dakle, i mi to nismo, nije nam na pamet palo, pa ste nas to danas obavestili, da sazna narod koje je to genijalno rešenje. Dakle, ako nam oni do nove godine ne daju, a ovi ljudi javno rekli ako im to ne daju do septembra ili oktobra da će sa tim da izađu, dakle, e onda mi lepo da to napustimo, pa sami da formiramo. E to je genijalno rešenje koje će sve naše probleme da reši. I to je taj predlog sa kojim su oni izašli. I vi sad mislite da slušate nekakve ozbiljne predloge i nekakve ozbiljne planove i da je neko stvarno došao sa nečim spreman i to slušate od onih koji su najzaslužniji za našu najtežu poziciju koju danas imamo. I pri tome vam govore kako ste nešto predali, a oni ne znaju o tome ništa, čak i ne znaju ništa o elektroenergetici, da se tu još razgovara i još se svađamo i tako dalje i ništa ne razumeju po tom pitanju, ali šta ih briga?
to vam je kao ono što je malo pre rekao, znam da ste nervozni, zašto mi dobacujete, a ja reč nisam rekao. Ćutao kao zaliven. Dakle, slučajno se desilo da nisam ni sa svojim saradnicima pričao. Da pogledam ja kamere. Pa kako vas nije sramota, bre? Pa reč nisam izgovorio. Jel opet morate da gledam? I vi, i vi. Dakle, da vam ja kažem nešto. Znam ja šta vas boli. Boli vas nešto. Tako je, boli vas istina i boli vas to što ste prošli ko bosi po trnju. To vas boli sa svim svojim lažima i neistinama. To vas boli. Ko bosi po trnju. To što je narod sve razumeo, ali to licemerje da vi nama kažete da, ali pazite kako su svi došli sa istom pričom. Kao da su svi ljudi u Srbiji ljudi bez mozga pa ništa ne razumeju. Ali svi, pogledajte, bukvalno kao papagaj. Svi jedno te isto. A mogli smo ovde da postignemo jedinstvo. A samo da ste vi uradili nešto, sad ne znaju baš da kažu tačno šta. I ne znaju da se dogovore šta bi to bilo. Ali da ste vi baš to uradili, e onda bismo mi to. A u stvari, sve smo uradili. Prihvatio sam da pošaljem i pismo. Prihvatio sam i tu ideju oko zajednice srpskih opština. Pristao sam da vas pitamo šta god hoćete oko Kosova i Metohije, sve te vaše genijalne predloge da implementiramo, jer sam siguran da će posle tih genijalnih predloga našem narodu da bude bolje, jer smo mi bili glupi, toga se nismo setili, pa ste vi geniji to smislili i doneli nam to rešenje. I sve sam to prihvatio. Prihvatio sam da idem i sa Ćutom negde po Srbiji gde hoće da me vodi da vidim kako je teško stanje, prihvatio sam, idem i tamo. Sve što ste tražili, prihvatio sam. I opet ne valja. Za sam izveštaj ništa niste rekli. I opet vam ne valja i nećete da glasate. Zašto nećete glasate? Pa zato što vam je jedina politika. Baš me briga i za Srbiju i za Kosovo. Mrzim Vučića i glasaću protiv svega što vlada donese u Narodnu skupštinu. Baš me briga i za Kosovo i za Srbiju i za sve drugo. Pa vi ne možete da živite bez mene. I kad se probudite i pre nego što legnete, prva i poslednja reč vam je Vučić. Ja to razumem, zato što vam je jasno da želim, ja da vam kažem, da sam Ivica Dačić i da imam iste želje. Još 30 godina me ne biste pobedili. Da mogu da živim toliko. Samo Ivica voli toliko da bude na vlasti. A ja da vam kažem, još 30 godina me ne biste pobedili. Smanjio sam malo, 32, 33. Dakle, ali minimalno toliko. Ali nemojte da se sekirate. Slobodno razmišljajte o nečemu drugom. Počnite da imate neku drugu temu u životu, jer ja svakako neću biti još dugo na vlasti. Ali ne zato što ste vi pametni, dobri i uspešni, već zato što ja tako želim. Ja tako želim i zato što mi je jasno da ću u međuvremenu samo morati da obezbedim neke pametne ljude koji će da me naslede, da tako neodgovorni ljudi ne bi preuzeli Srbiju i ne bi je vratili u prošlost, onu najgoru do koje ste nas vi doveli do pre 10 i 12 godina. Hvala vam najlepše. Znači, nema osnova za repliku. Sledeći po veličini. Borko Stefanović. Imate reč. Želite? Po članu 96. Još jednom samo. Gospodine predsjedniče Skupštine, gospodine predsjedniče Republike, govorim
na kraju dva duga dana rasprave, predloga, puno strasti, nerazumevanja ispred najsnažnije, najbrojnije opozicione poslaničke grupe Ujedinjeni, Stranka slobode i pravde, Pokret slobodnih građana, Pokret za preokret, Sindikat Sloga. Dakle, dali smo konkretan predlog, slušali smo puno stvari, ovde je rečeno, puno stvari koje su bile neka vrsta puštanja strastima na volju. Rečeno je toliko stvari na koje sam toliko želeo da odgovorim, ali sam se suzdržao i stvarno sam se osjećao kao neko dete koje gleda druge kako se klizaju na nekom klizalištu, a nema klizaljke. Ali znate šta? Niko od toga ništa dobro dobio ne bi, kao što ni nakon ovog svega niko ništa dobro dobiti neće, kao što moram da vam kažem, da moramo svi da se čuvamo i jednoumlja i grešaka, ali i toga da nikakav aplauz i hrabrenje ili, ako hoćete, sprdnja sa predlozima neće doneti ništa dobro ovoj zemlji u teškim danima koji nas čekaju. Ono što nas čeka ne mogu zameniti nikakvi gromoglasni aplauzi koji su proizvod ne snage, te poštujem, nego kada su proizvod ponižavanja nekog drugog. Znate šta? Genijalni ili negenijalni predlozi koji predviđaju, gospodine predsedniče, da se Skupština, Narodna skupština Republike Srbije uključi. Dakle, ne konsultativni razgovori vaši, koje svakako vodite mimo svega toga. Ja o tome ne govorim da bih bio precizan. Nego da Narodna skupština formira komisiju, jeste ono što građani traže od nas. Mi predstavljamo građane. I svi ovde, i svi građani su patriote. I vrlo je loše. I mnogo je gore od svih naslova koje ste ovde dizali i slika. Kada neko ustane sa one strane i onako u drugom licu množine govori, vi ste za nezavisnost Kosova, vaš prijatelj Kurti, a ovde sede ljudi, kako da vam kažem, ne samo da se ne prepoznaju u tome, strpljivo smo ćutali, ni jednom ništa nismo dobacili. Da, ni jednom, nikad, tokom dva dana rasprave. Ne zato što, samo da vam kažem, podsjetiću vas uvažene kolege, ne zato što ne bismo imali šta da kažemo na takve izlive neutemeljenih emocija i optužbi. Ne, naprotiv, nego zato što smatramo, ispravno mislim, možda grešim, da je ovo jako važna stvar, da je ovo par excellence državno pitanje. I zato što smo rekli, možda to nije ni najpametniji predlog, rekao sam odmah, evo predsednik može da potvrdi, možda neće rešiti ni jedan od ovih problema. Ali zamislite, najviše zakonodavno telo ima šta da kaže, neće biti jednostavno. Ali može barem da da okvire principa tih razgovora. Svaka inicijativa predsedniča, koja nas sada vuče u centar Oluje, kroz buduće aktivnosti koje su i u ovoj skupštini tražene od vas, može biti jako štetna po nas i treba jako razmisliti o tome šta nas čeka. Naročito mislim za procese ispred Ujedinjenih nacija. A kad smo kod Ujedinjenih nacija, da ponovim još jednom, vaš omiljeni hroničar, da vas podsjeti, uvažena gospodo i kolege i dame, Savet bezbednosti i Generalna skupština su mesta sa kojih nikad, ni pre, ni sad, ni u buduće, nije pitanje statusa izvađeno i izmešteno. Tehnički dijalog da, ali status ne. I da to nije tako, ne bismo imali ni predstavnike koji nas zastupaju i bore se za naš interes ispred Saveta bezbednosti, ispred koje god da su vlasti. I da kažem nešto pri kraju o tome, kao predstavnik u ovom domu najjače opozicione stranke. Znate, možda je najlakše bilo ova dva dana ustati pa reći sve ono što ne valja sa vaše strane. I meni bi bilo lakše, verujte. Mislim da je to neko i ovde sa ovih klupa primetio. Ne bih morao da dokazujem ni svoje kredencijale, ni opoziciona krvna zrnca bilo kome. Al si mu rekao. Al ti je on tebi rekao. Pa vidim i vi ste, gospodo, tome skloni. I šta smo dobili od toga?
što sam vam rekao, što ste vi meni rekli. Šta smo dobili? Poenčić? Procenti? Neki procenat? Promil? Čega? Čega? Šta smo dobili? Znate šta nas čeka? Čekaju nas razgovori ne o tome, znate sada, tehnička pitanja. To je ampasan. Čekaju nas sada ozbiljne stvari koje će se ticati toga kako ćemo mi kao narod i država gledati na pitanje Kosova i Metohije u budućnosti za generacije koje dolaze, a da pustimo ljude da žive, da se kreću, da se leče, da se obrazuju. To je par excellence najvažnija stvar za ovu državu, ne narušavajući naš pogled na suverenitet i na naš ustav, pa ako hoćete i na rezoluciju 1244 koja je tačno u mnogo čemu nepovoljna po našu zemlju. Dakle, to nas čeka. Da li Skupština tu može da smeta? Ja ne verujem. Nije prirodno da izvršna vlast u pokušaju stvaranja najšire konsenzusa kaže pa dobro, ajde i Skupština, vi ćete da rešite. Mislim, predsedniče, da to nije možda najbolji pristup. Skupština ne može da odmogne. Ona može da pomogne. A u ostalom, predstavnici naroda će reći svoj stav. Oni će reći šta predlažu i koliko je to realno i koliko je nerealno. A čuo sam toliko nerealnih stvari ovde. Zaista, potpuno nerealnih stvari. I u tom smislu, ako pričamo ko je treći, a ko je drugi put, ako sam ja ili naša poslanička grupa na istom putu kako tvrde neki sa vlašću, onda vi ne možete biti treći, možete biti eventualno drugi put. Ali to drugi put mi zvuči kao drugi put. A Kosovo više ne može da čeka na rešavanje. Hvala vam. Hvala. Reč ima predsednik Republike. Nekoliko važnih stvari na veoma ozbiljan način ću vam odgovoriti. Kao i juče. Svakoga ko je potrudio se da govori na ozbiljan način, ni na koji način niti smo odgovarali, osim na samu inicijativu. Mogao bih da vam postavim bezbroj pitanja o rezultatima rada vaše vlasti, nema potrebe za tim. Ali kad kažete da ja ni podaštavam, ne podaštavam. Ja samo vidim ono što su videli svi građani Srbije. To je da stvarnih i ozbiljnih predloga nije bilo. A sve koje ste dali, da ne bi bilo zabune, da ne biste sutra rekli da zbog pisma koje nisam uputio jednoj i drugoj strani, vi ste tražili da uputim zapadu, oni su tražili da uputim istoku. Uputiću jednim i drugim. Poslušaću jedni i drugi. To naravno neće promeniti ništa, pošto mi imamo vrlo čvrste i jasne odnose sa svima i oni znaju šta mislimo, mi znamo šta oni misle. Ali evo da bih pokazao poštovanje prema jednima i drugima, to ćemo da uradimo. Kažete da formiramo komisiju. Ja sam razumeo da treba da razgovaramo kroz parlament i zajedno sa svim ovim grupama o kojima smo pričali, crkva, nevladin sektor i tako dalje. Iako smo to već pokušali. Ako ćemo formiramo komisiju, da parlamentarna komisija vodi pregovore, to vam neće prihvatiti niko, a sa druge strane nije problem to. Za mene lakše. Evo vam to, ljudi. Sve mi recite oko čega ćete vi da se dogovorite. Oko čega će prvi patriotski blok protiv drugog sa drugim patriotskim blokom da se dogovori. Ostavite nas po strani. Ostavite većinu da ni o čemu ne odlučuje. Pošto je većina nepatriotska, kako će taj prvi i drugi patriotski blok da se dogovori oko bilo čega kada sve vam mislite različito? Pa sa kojom platformom da izađemo? Oko čega? Jedni traže da idemo u obnovu suvereniteta, što ne, kao što vi znate odlično šta to znači rat sutra. I to sa NATO-om. I samo to treba jasno reći. Znam da znate. Samo što to ne kažete narodu. Dakle, jel to treba da bude u našoj platformi? Pa nema problema. Recite, prihvatit ćemo. Ja ne vidim kako to da funkcioniše, ali evo, ponavljam vam. Biću spreman da vas saslušam, da vas pozovem u kabine, da mi kažete, da kažete i predsedniku Narodne skupštine kako da to izvedemo. Jedva čekam da preuzmete veći teret na sebe. Ali stvarno nemam nikakav problem, radostan sam zbog toga. Nemam nikakvu sujetu, nemam ništa. Da li sam povređen zbog toga što ni podaštavate naš rad sve vreme? Manje vi nego neki drugi. Da li mi to smeta, da li mi je krivo? Krivo mi je.
kad se neko bori, kada nešto radite, kada se trudite, naravno da vam je krivo. Onda mi još neko kaže kako mu nešto dobacujete i ne znam što, iako ste vi odatle videli da reč nisam izgovorio. I svi znate da govorim istinu. I koga briga za istinu? Vama je smešno. Nemam problem ja sa tim. Šta god mislite da možemo da uradimo, ja sam spreman da čujem. Svaki predlog što se Ujedinjenih nacija tiče, tačno je. Tehnički pregovori su prebačeni, ali ti tehnički pregovori su suštinski pregovori, jer ih oni okrenu. Ne kažem ja da je vaša namera bila loša. Znam ja kako to oni izvode. Rezolucija 1244 ima mnogo odvratnih normi. Samo što ih mi ne čitam. Onaj treći član, užasan je. Ili stav. Užasan. Ali smo se zakačili za dve stvari koje su dobre za nas i na tome insistiramo. A oni znaju da postoje te dve dobre stvari, ali oni su te dve dobre stvari stavili u taj dokument, prihvatili tada, jer im je bilo potrebno da proglase svoju pobedu, računajući da će da nas varaju kao što nas varaju posle toga sve vreme, kao što nas varaju i za briselski sporazum. I sve to radi Kvinta. Nemojte nikakvih iluzija da imate. Ja ih nemam. Ali da li to znači da sa njima možemo da prekinemo odnose? Pa ne možemo. Moramo da radimo sa njima. I moramo da razgovaramo sa njima jer smo suviše mali da bismo to mogli da izbjegnemo. I to je logična i to je racionalna politika, jedina moguća. Oni su pravili i Kumanovski sporazum i rezoluciju 1244, znajući da će da uzmu ono što su naše obaveze, a da nikada neće da isporuče ono što su njihove obaveze. Oni su to znali. Ja danas znam da su oni to znali. Sve vreme. Tako su uradili sa briselskim sporazumom. Vi uradite, a mi nećemo nikada da uradimo. I sa svakim sporazumom je tako. Je li to naša krivica? Teško. Mali smo da bismo mogli da promenimo i Evropsku uniju i Ameriku i njihove stavove. Da idemo protiv njih. Niti je racionalno, niti je realno. Ako nam napadnu narod, onda nemamo izbora. Ali drugačije nije logično i nije pametno. I zato sam govorio, ako postoje neki predlozi, posebno što znate da znam svaki detalj i svake oblasti, jer 10 godina u tome učestvujem. Stotine noći i dana. I znam sa kim razgovaramo. Oni neće, Albanci neće da pričaju ni o čemu ste vi govorili ovde. Neće Evropljani da pričaju o tome. Neće Amerikanci da pričaju o tome. Ja ne mogu sve detalje ni da vam kažem. Kada pitam neke druge dokle možemo da idemo, šta možemo da idemo, pravite kompromise, ne možemo da pomažemo u ovom trenutku. Stvarno mislite da smo toliko nebrižni ili malo brižni prema svojoj državi, da tako nešto nismo ispitali, da tako nešto nismo videli, da tako nešto nismo uradili. Zato što smo sami. Da li ćemo da imamo podršku u Savetu bezbednosti? Hoćemo. I naših kineskih prijatelja, i naših ruskih prijatelja, i mnogih drugih. Da li ćemo u Generalnoj skupštini da imamo? Ja ću u Generalnoj skupštini da govorim i o rezoluciji 1244, i o svom licemerju oko teritorijalnog integriteta i oko svega drugog. Da iskoristim tu malu priliku, ostaje zapisano. Niko to živ tamo ne gleda, ali ostaje zapisano, pa službe to čitaju. Ako ništa drugo. Pišite, to je ono što možete da uradite. To je ono što možete da napravite. Ja nemam problem sa tim. Hoćete da Skupština vodi, dajte da se dogovorimo. Ako mislite stvarno da je moguće i da možemo da nagovorimo i Evropljane i sve druge da Skupštinska komisija vodi pregovore, ja nemam ništa protiv. Stvarno nemam ništa protiv, samo vam kažem, plašim se da bi to donalo samo najteži rezultat za Srbiju i za naš narod na Kosovu i Metohiju. Meni, da ponovim, mnogo lakše. Samar manje, teret manje, muka manje. I ogromna odgovornost manje. Ono što je mene danas zabrinulo, o čemu ću nešto više da govorim, a kratko ću da govorim u završnom obraćanju, dakle, a nešto više u ovoj temi. Ono što je mene zabrinulo je to što sam shvatio, ne toliko što nema predloga, niko ni Albert Einstein, niko ni Isaac Newton, da izmisli nešto što, o čemu neki ljudi već nisu razmišljali po ovom pitanju. Ni vi, ni ja, niko od nas.
Ovde je problem nešto drugo. Što sam video da je mnogo važnije bilo kako će kome da se zada politički udarac, nego šta ću stvarno da kažem o Kosovu i Metohiji. I kako stvarno da rešimo taj problem. Ja ne znam kako da ga rešim. I ja se ne pravim pametan da znam. Kada sam mislio da znam, rekli ste mi, ej, pa to je užasno. Kao što biste mi rekli za svaki predlog, koji bi bio iole realističan, a ne spisak naših želja i naših snova. Ja volim da sanjam, ali ne u politici. I to je velika razlika. I pred narod ne idem sa snovima i lepim pričama i bajkama. Jer ti koji izlaze sa bajkama pred narod, oni mu donesu najgori rezultat. Kada sam izašao sa nečim što je bilo realistično, zgazila me Srbija, nećemo to. Mi ćemo mnogo više. Nema problema. Birate me, borit ću se za to mnogo više. Da li verujem da ćemo to da dobijemo? Ne verujem. Rekao sam vam to 100 puta. To mnogo više. Dugoročno. Što se mene tiče, rekao sam vam više puta. Za mandata mog predsednikovanja, to je još koliko 4,5 godine, neće biti priznata nezavisnost Kosova. Neće Kosovo ući u Ujedinjene nacije. To je za ove 4,5 godine. To je ono što mogu da vam obećam. Mogu da vam obećam da ću da pomažem našem narodu, da neću da dozvolim pogrom i ubijanje naših ljudi. Sve drugo... Sve drugo, evo vam i izvolite. A mislim da je mnogo više nego što je neko drugi pokušao da uradi i pokušao da obeća. Neću da podsjećam ni na 2004. 2008. i na sve drugo. Tako da, i nikome da ne prebacujem, danas je naša odgovornost i šta je to što treba da uradimo. Drago mi i zahvalan sam što želite da preuzmete veću odgovornost i jedva čekam da pronađemo modus operandi za tako nešto i da vidimo kako da to izvedemo. Samo onda molim da tada radimo na ozbiljan način, a ne Vučiću piše pisma i ok, pisaću pisma. I kriv si za lične karte, a o tome sa ličnim kartama ni ne znaju šta se zbiva, kriv si za pasoše, a to doneto još 2008. ili 2009. godine. I šta ja kome onda imam da objašnjavam? Kad ni te elementarne stvari ne znamo, a hoćemo da se mešamo u politiku koja je prepuna finesa, koja je prepuna sporazuma bivših, sporazuma današnjih, nacrta sporazuma, predloga sporazuma i svega drugog. Zahvaljujem se na korektnosti i samo još jedan detalj. Rekli ste kako odavde dobacuju kako je neko za nezavisnost Kosova, pa je to teško trpeti. Pa malo pre ste slušali čoveka koji je govorio kako smo nešto predali to. Ljudi koji su, ako je neko doprineo našim problemima danas, da se oni usuđuju da govore da smo mi nešto predali. Pa na to niste reagovali i to niste primetili. Zato što svakoga ovde boli kada o njemu neko nešto kaže, a ne osjeća ništa za onog drugog. Ili jedni bi da mogu da kažu šta hoće, ali da im ovi drugi nikako ne odgovore. Skupština je borba i ako već naviknete da primate udarce, ako već naviknete da zadajete udarce, naučite i da primate udarce. A ono što je za mene važno, to je da nikome nisam zadao udarac danas koji bi bio ispod pojasa, nikome nisam nikada ni dete pomenuo, a pogotovo ne ono što je meni govoreno ovde i mnogo sam srećan zbog toga što sam uspeo koncentraciju, ja sam u ovom trenutku 13 sati i 5 minuta ovde, nisam se pomerio sa stolice, da i dalje čini mi se racionalno, trezveno i smisleno mogu da govorim i odgovaram na vaše pitanje. I veoma istrajno. I veoma istrajno. Žao mi je. Vidite, dobacili su mi sada i veoma istrajno. Vidite, ja sam ponosan na to što sam istrajan i na to što sam vredan. Bio jednom, Zoran Živković mi je jedan put rekao, ne naš književnik, nego političar, onaj poznati intelektualac, jedan put je rekao, kaže, Vučić je glup, ja gledam, ok, glup, kaže, ali što je vredan, mnogo je vredan, a najgora je kombinacija, kaže, kad si glup i vredan. Evo, ja prihvatam, ja sam mnogo glup, za razliku od njega koji je mnogo pametan,
ali ni on čak nije mogao da ospori da sam vredan i hvala vam na tome što ste rekli da sam veoma gde ćete da... čestitam na tome, pobedili ste me. Ja sam ovo razumeo, ja sam ovo razumeo kao prijateljsko dobacivanje, kao prijateljsko dobacivanje. Nećete pobediti nigde, pre nego što vi negde pobedite, ja ću da se sklonim, tako da nemojte da se sekirate, neće to skoro da se desi. Hvala vam najlepše. Ivica Dačić, izvolite. E, sad je došlo i mojih 15 minuta. 10, koliko? Ja sam hteo da repliciram predsedniku kad je spomenuo 30 godina. Ja sam to već prošao. U junu mi je bilo 30 godina. Tako da, malo ću da produžim, ali se šalim, naravno. Želim zaista da na kraju ove rasprave iskoristim vreme koje ima naša poslanička grupa, ali bez nepotrebnog gubljenja vremena u ekstenzivnim izjavama, želim veoma konkretno da kažem neke stvari koje mislim da su značajne. Zašto? Zato što ja bar znam od 92. malo ima nevinih u ovoj priči. Shodno tome, i zato ne treba sada tako olako davati izje. Evo, na primjer, govorili ste, ne znam ko je govorio, ne mogu da i nađem sad u sali, nije bitno, rudna renta. Kaže, rudna renta, slažem se sa tim, ali znate šta? 25. januara 2008. godine, pred predsjedničke izbore, kod Putina su išli Tadić, Koštunica i Velja Ilić je pričao da nije imao stolicu gde da sedne. A što su išli? Što su išli kod Putina? Da bi pobedili Tomislava Nikolića. To je bio energetski dogovor, sporazum. Prema tome, to nikakve veze nema ni sa mnom, ni sa Aleksandrom Vučićem. Druga stvar, pasuši, tačno je što je rekao gospodin Vučić, ali nije tačno da Srbi na Kosovu nemaju pravo na srpski pasoš. Imaju pravo na pasoš Srbije. Ali Evropska unija ne da viznu liberalizaciju ni za koga sa Kosova i Metohije. Nemaju je ni Albanci. I to se nije desilo od 2012. godine, pošto sam ja bio i 2008. do 2012. ministar unutrašnjih poslova. To se desilo u tom periodu kada je data vizna liberalizacija za građane Srbije. Prema tome, kakve sad to veze ima da pričamo o tome? Ja sam to više puta zafrkavao u Evropsku uniju. Pa čekajte, kako ovi volite Albance, a nećete da im date viznu liberalizaciju? Što se nas tiče, ja bih to odmah podržao. Čak bi im dao i autobuse svi da odu u zapadnu Evropu. Jer će to tako i da bude. I tako je i bilo. Isto tako, pričali smo o istočnom, zapadnom, južnom, ili ne znam, to je Martinović govorio o tome, ja se apsolutno slažem sa njim, da Srbi su mnogo više pažnje posvećivali pogledu na istok ili na jug, zavisi, nego na zapadne svoje teritorije. I severno. U ostalom, podsjetit ću da nije problem Kosova jedini sa kojim smo se susretali i priznanja. 1908. godine, jedna od najvećih krize koju smo imali, aneksijona kriza, bili smo opterećeni carinskim ratom, blokadom, i da budemo realni, mi smo priznali aneksiju Bosni i Hercegovine od strane Austro-Ugarske. Vlada Novaković. Pod pritiskom Rusije, između ostalog. Ali priznajući aneksiju, nismo se odrekli Bosne i Hercegovine
i ušla je u sastav Jugoslavije. E sad kad već... Dobro. Idem redom da sada ne objašnjavam sve. Kada je reč o... Predsednik Vučić je to spominjao danas, kao što sam rekao i prošli put. Kao koalicioni partner bio sam pozvan kod predsednika tadašnjeg Borisa Tadića da sačekam da prenos bude iz Haga savjetodavnog mišljenja saopštavanja. Sad se ne sećam ko je bio, sigurno nije bio niko od predstavnika sada koji su ovde, jer a i ne znam više u kojoj stranci, pošto se to sve između u franclama pocepalo, ali u svakom slučaju, bio je njegov kabinet, već sam juče rekao, očekivalo se, znači došli smo da gledamo saopštavanje rezultata. Vuk Jeremić nije bio tu, bio je na licu mesta u Hagu zajedno sa, ja mislim, ambasadorom, mislim da je Bataković tada bio, i mislim da su bili ljudi koji su bili u pravnom timu. Dva saopštenja koja su pripremljena za dve varijante određene odluke, oba su pala u vodu, jer je odluka bila treća. Za našu državu potpuno neočekivana. Što govori o krahu političkih mogućnosti anticipiranja događaja i odluka. Ta se odluka sigurno nije bila doneta tog prepodneva. Na njoj se sigurno radilo mesecima unapred. Isto tako, tačno je ovo što je rekao predsednik Vučić u svim tim komentarima kada je saopšteno to, jedan od prisutnih koji više nije živ, dakle ne imenujem sada, je i rekao ovo što je predsednik malo pre spomenuo. Juče nisam imao vremena o svemu tome da govorim. U smislu toga, ajde, dobro je, barem smo rešili pitanje Kosova. S druge strane, posle mesec dva sam čuo da je problem u sledećem. Da smo mi obećali onima koji su glasali u Generalnoj skupštini da idemo na Međunarodni sud pravde za savjetodavno mišljenje. Da je vlast obećala da ćemo prihvatiti to i da nećemo dalje praviti probleme. I da je zato nastao problem u implementaciji toga sa posetom Angele Merkel. Ja pričam otvoreno. I dobro znam kakvih je bilo problema, o tome ću kasnije da nešto kažem. Na relaciji Beograd-New York, na relaciji Beograd-Brisel-New York, kad kažem New York, mislim na predstavnika naše države u New Yorku. Izvinjavam se što vas opterećujem time, ali mislim da je važno da to znate. I nemam potrebe da to prenosi uopšte televizija. Ne zanima me televizija i građani, zanimate me vi ovde. Jer mislim da ne shvatamo mi koliko je teška situacija. Mislim da ne shvatamo, a ja mogu to da vam kažem zašto. Zato što sam na početku bio tamo. I zato što svaki odlazak tamo jeste strepnja sa čim ćete biti suočeni. Sa kakvim sve zahtevima i uopšte nije bitno sada vaš neki politički položaj, nego šta uopšte možete da prihvatite i o čemu vi uopšte pričate. Ja sam bio jedan od onih koji je kritikovao platformu predsednika Tomislava Nikolića kada je došao ovde, odnosno kada je poslao vladu. Ja sam tada bio predsednik vlade i vlada je to izmenila. Zato što je bila nerealna. Zato što je kretala od toga da će da se ponište svi sporazumi koji su potpisani. To je nemoguće. Da se, moguće, ali uz teške posledice. Takođe je bila ona formulacija, znate, ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. I znate kako se to na kraju završilo? Ja sam pitao, kada je doneta ta rezolucija Ujedinjenih nacija, ti pregovori su inače počeli ranije, oni nisu počeli tada.
ali su počeli na nižem nivou. Ali kada je formirana nova vlada, trebalo je da bude na najvišem nivou. Tomislav Nikolić kao predsednik nije hteo u tome da učestvuje. Rekao je Ketri nešto, ne o vam premijeri, pa ih zatvorite dok ne nađu dogovor. Ja nisam ni hteo da prihvatim to. I upravo smo tadašnji prvi potpredsednik vlade, kasnije predsednik vlade i predsednik Republike koji je nastavio razgovore, je uticao na to da ja uopšte prihvatim da odem na taj sastanak. A znate kako smo od dela te vlasti ispraćeni? Nemoj da prihvatiš, ali nemoj ni da odbiješ. Izvanredno. To je otprilike kao nešto što sam otprilike i ovde danas i juče čuo. A znate šta? Dajte, ljudi, zašto mi, kaže, pričamo o granicama? Ja to kad slušam, ja prosto ne mogu da verujem, kao da prisustvujem na Tibetu savetu mudraca, koji raspravlja o svetskom miru. Čemu vi pričate? O čemu vi pričate? O tome da neće imati granice. Pa idite u Prištinu pa to kažite da nećete imati granice. To svi ovde dobro znaju. To govore, znate ko to govori? Samo zaostali predstavnici Kumrovačke škole. Ja jesam socijalista, ali sam apsolutno protiv takve politike koja je za sve krivila srpski nacionalni interes. I zato možete vi da kritikujete Miloševića i SPS, nije to ni bitno. U ostalom, ja lično bio sam portparol stranke od 90. do 2000. Iskreno, da niste vi oborili Miloševića, verovatno sad ne bi ja bio predsednik, jer bi bili neki drugi. A kad ste ga oborili, svi koji nisu valjali su otišli i pobegli, većina kod vas, naravno. Ja ne pričam o Miloševiću, ja pričam o Srbiji. Nemojte ako ne volite Miloševića ili SPS, da ne volite i nanosite štetu Srbiji. Nemojte da govorite da smo mi okrvavili ruke. Nisu naše ruke okrvavljene. Oni koji su rušili Miloševića su ljubili te okrvavljene ruke koje su ubijale našu decu. To su ratni zločinci. Oni su okrvavili ruke. Ne prihvatam da je Srbija kriva. Ne prihvatam da je Srbija kriva za ratove. Kako biste se vi ponašali? Po sve vas znam. Pa sve vas znam. Pa čekajte, da se raspadala Jugoslavija u vaše vreme. Šta, vi biste prihvatili da ne podržite Srbe u Krajini? Da ne podržite Srbe u Republici Srpskoj? Izvini, Vesiću, gde je Vesić? Ovo za vola što ste okretali, to moram da ti kažem, možda nije tačno. Ali je suštinski tačno. A to je da ste zagrevali i podgrevali ekstremiste koji nisu prihvatali mirovne sporazume u Republici Srpskoj. Da ste podgrevali, kako nije tačno, bili ste, i da budem sada iskren, neki od vas, vaše stranke, nikad nisu ni prihvatile Dejtonski sporazum. Ajde, izjasnite se iskreno. Do skoro ste imali u svojim programima ono zašto ste se kritikovali Srpsku radikalnu stranku. Ja sa to pričam, znate zašto? Zato što svaku od vas je imao priliku da iskaže svoju politiku. I sada, kada govorimo, pričamo sada o Briselskom sporazumu. Briselski sporazum je omogućio da otvorimo pregovore o članstvu Evropske unije. Ja se pravim da ne čujem. Znate zašto? Zato što kad slušam kako napadate Evropsku uniju, meni dođe da verujem, ne daj Bože, da smo Vučić i ja izveli 5. oktobar, a ne vi. O čemu vi pričate? Pa vi ste rušili Miloševića na tome da je on Srbiju odaljio od Evropske unije. Da je on zločinac, da smo mi zločinci, da treba da ode Milošević i mi ćemo da uđemo u Evropsku uniju. Sad vi pričate o tome
kakva Evropska unija? Prosto ne mogu da verujem. Ajde. Ja nisam kriv za 5. oktobar. Ali ispada da smo Vučić i ja otvorili pregovore o članstvu u Evropsku uniju. A gde ste vi koji ste se za to borili 5. oktobra? Zašto se vi danas zalažete? Zašto se zalažete? Pa koliko imate snagu? Koštunica je pobedio na tim izborima Miloševića. Išli ste kod Madeleine Albright. I vi pričate o krvavljenim rukama. Ja nemam ništa protiv. Ja samo hoću da kažem. Kritikujte vi SPS. Miloševića nije bitno. Pa nemojte da kažete. Greota je reći suprotno. Svaki metar zemlje od Kosova i Metohije do Jasenovca je obeležen nekim srpskim žrtvama. Srbi su najveće žrtve genocida. Uostalom, reč genocid znači ubiti narod. Prvi joj je upotrebio Viktor Igo 1876. godine pričajući o srpskim žrtvama u srpsko-turskom ratu. I da vam kažem na kraju, mnogo toga sam hteo da vam kažem, ali nemam vremena. Zato, predsedniče Vučiću, formirajte brzo vladu da mogu kao ministar da pričam neograničeno. Jer ne mogu da se ograničavam. Dozvolit ćete mi, želim da se zahvalim predsedniku Vučiću što je dozvolio da radimo na povlačenju priznanja. Trebalo je da dozvoli. I ja naravno poštujem i sve koje su u tome pomagali. Želim da kažem da nijedna strana zemlja nama to nije pomagala. To da bude jasno. To je bio državni projekat. To nije bio privatni projekat bilo koga od nas. Državni projekat. I u tome su najvažnije i bezbednosne državne institucije učestvovali. Ja želim takođe njima da se zahvalim. To je bilo nešto od najvišeg državnog interesa. Zato što danas 101 ili 102 zemlje, zavisi kako se to gleda, jer se menjaju vlasti. Pa znate, ta neka vlast koja je povukla priznanje, dođe neka druga, pa sad kaže, a što ste vi povukli priznanje? Na tome mora da se radi. Ali mi smo imali 2012. godine situaciju da je posle 2012. u tom jednom naletu 110 zemalja su oni govorili da se priznaju Kosovo. Danas ukupno ima 193 članice Ujedinjenih nacija. Govorimo o redovnim članicama, znači ne govorimo pridruženim, odnosno onima koji nemaju status države članice, to su Vatikan i Palestina. Znači od 193, 101 ili 102 ne priznaje Kosovo. To je istorijski uspeh. Jer kad smo krenuli smo od toga da smo se sekirali da li ćemo da preživimo glasanje u UNESCO. I na kraju, uvažavam svaku želju da se pomogne u ovim razgovorima. Ja samo želim da kažem da vi ste govorili o principima, Borko je govorio o principima, ja se apsolutno slažem. Ustav Srbije, rezolucija 1244, dijalog bez priznanja. Šta je tu sporno? Šta je tu sporno? Pa vi mislite da imamo drugu neku platformu ili principe? Pa šta smo mi pričali i šta smo radili svih ovih godina? Ali opet, budite iskreni do kraja. Ako već to hoćete da kažete, da nema saveta bezbednosti, da nema rešenja bez odluke saveta bezbednosti, onda budete iskreni i pokažite kako se to uklapa onda za vašim zalaganjem da se Rusiji uvedu sankcije. Hvala vam, gospodine Dačiću. Kako će to biti doživljeno sa njihove strane i hoće li staviti veto? I na samom kraju, gospodine Orliću, izvinjavam se, nadoknadiću, oduzmite mi sledeći put.
Želim samo da kažem, apropo toga koliko Skupština treba da ima važno. Spomenuću to da nijedna Skupština nikada u vreme vlasti Demokratske stranke nije donela ni platformu, ni odluku o rezoluciji koju smo podneli. Da li je Skupština odlučila da ćemo mi da pređemo na glasanje, na pregovore u Evropsku uniju? Hvala vam. Morat ću ovo samo da kažem, gospodine Orliću. Skupština je 26. jula, molim vas da me saslušate vi. Nije meni isteklo vreme, ja imam vreme, moje vreme tek dolazi. Hvala vam puno. Skupština Srbije 26. Čeka nas gospođa Raguš, hvala vam. Moram da kažem, 26. jula je Skupština donela jednu odluku 2010. godine. Odluku da da podršku vladi, da da podršku... Hvala vam. Hvala vam puno. Sve u redu. Sve u redu. Nemojte da ste nervozni. Sve u redu. Sve u redu. Samo polako. Samo polako. Sve u redu, dakle, da bismo završili diskusiju, nema potrebe da se raspravljate sada tako. Dozvolio sam da završite. Imamo još gospođu Raguš koja nas čeka strpljivo već jako dugo. Izvolite. Gospodine predsedniče Republike, drage kolege, posebno braće i sestre sa srpskog Kosova i Metohije, građani Srbije. Ja sam, čini mi se, apelovala tokom konstitutivne sednice na... Možda je to bilo smelost moje nade da pokušamo da pronađemo taj minimalni zajednički imenitelj kada su nacionalna i državna pitanja po sredi. Predsednik nije tražio Republike. On vas je zamolio zato što se radi o par excellence državnom pitanju. Da glasate, zamislite, o izveštaju koji je vremenski ograničen, tiče se prethodnog vremenskog perioda i bavi se tehničkim stvarima. Jer ste vi to tražili. Vi ste tražili ovu raspravu. Nažalost, meni zaista na veliku žalost, iako znam da su mi se mnogi sa podsmehom obraćali tokom tog izlaganja, omanuli smo, bolji su od nas. Evo reći ću vam, Albanci su bolji od nas. Uspeli su da naprave državu, uspeli su da dobiju podršku međunarodne zajednice i ovo od njih nećete čuti. Vi ste nama spočitali da pravimo zapravo sve vreme vele izdajničke poteze. Vi nama. Kao da ste prespavali NATO agresiju 90. 2000. Kao da ste prespavali sve one rezolucije, deklaracije koje smo podržali kad smo bili opozicija. Vi nama spočitavate veleizdajnički rat. Pritom, kad vam se odgovori na to, ne čujem izvini.
Kada vam se dokaže da ne govorite istinu, bit ću krajnje politički korektna, iako sam i ja previše umorna za to. Ne čujem izvini. Drago mi je da je gospodin Dačić konačno rekao za gospodina Tomislava Nikolića i za predizborno obećanje o koje mi ovde neretko slušamo sa desnice, a ticalo se poništavanja sporazuma koje je napravio gospodin Borko Stefanović. Šta se desilo sa tim? Vi ste rekli to je bilo preoštro, ja sam to morao da izbacim. Ja bih volela da se Boško Obradović sada izvini za to što nam spočita. To bi bilo politički korektno. Druga stvar koja nam se spočita, a u stvari ovde nije bila tema Kosovo i Metohije i ovaj izveštaj, ovde je jedina tema bio Aleksandar Vučić. I samo on. Zato nema ni predloga rešenja, zato nema ni pokušaja nacionalne odgovornosti o državotvornoj svesti, da i ne priča. Samo moram da vam kažem, prešao vas je. Svima je izvukao svaki argument u preko 20 sati. I dokazao i pokazao kako manipulišete i kako zapravo vladate samo neistinom. Sledeća stvar, kod toga smo se, gospodine, vi i ja u jednoj emisiji sporili, o tako? Šta ste govorili faktički opisujući tu veleizdaju? Na prvo mesto Aleksandra Vučića, u stvari na jedino mesto. On vam je problem. A svi znamo zašto. Zbog onih preko 2 miliona glasova. To je priča. I ne možete da doskočite tome. I sve tako ujedinjeno. Nije vas briga u kakav mi period ulazimo. Došla je zima. Zima je tu. Da li će građani moći da se greju? Hoće li biti hrane? Kako će se kaskadno mnoge krize prilivati na nas? Kako ćemo da dovučemo gas, naftu? Ma to vas apsolutno nije briga. A to je stiglo već na svačiji prag. Hoće li redovne biti plate, penzije? Privodite samo kraju, molim vas. Hoće li biti budžeta i par? Ali evo sad završam. Nažalost, ne mogu ovo sad da citiram, možda neki drugi put, ali morat ću da pitam predsednika Republike kako je prošao današnji sastanak sa nemačkim izaslanikom. Jer se bojim nove armature. I mislim da bi trebalo da znamo makar obrise te nove armature, a sad ću vam reći zbog čega. I molim vas, gospodine predsedniče, gospodinu Dačiću ste dali 15 minuta, ja završavam za manje od 2 minuta. Da li mogu? Ne, ali vreme je ostalo bilo 5 minuta, 13 sekundi. E, vidite. Za vas. Mislim da je ovde očigledno velika nepoznanica svima vama ili ne želite to da vidite, a znam da znate. Ali ja ću sada pozvati u citatu pomoć Albanca koji se nalazi na Kurtijevoj strani i koji, zamislite, umesto nas brani briselski sporazum jer kaže da je to pobeda Srbije. Stoga, molim vas, dozvolite samo da citiram. Hvala vam. Opasnost po takvu perspektivu Kosova, evropsku, celovitog i sa funkcionalnim demokratskim institucijama, jesu još nesmirana međuetička trvenja koja su se od slobođenja Kosova do danas teritorijalizovala. Naime, početni zahtev srpskih elita 99. nakon Miloševićevog ratnog poraza, a u konsultaciji sa ocem nacije Dobricom Ćosićem, srpska enklavizacija ili kantonizacija na Kosovu skoro je postignut. Hvala vam, gospođo Raguš. Barem na papiru briselskim sporazumom. Hvala. Dobro. Svi ste dobili reč i više vremena i značajno više vremena. Pošto je ovo bilo poslednje obraćanje
predstavnika poslaničkih grupa. Znači, ostaje naravno da zahvalim svima koji su učestvovali u raspravi danas, ali posebno, moram to da kažem, predsedniku Srbije. Gledam na sat. Znači, da vidim da svi vi koji ste u sali razumete na šta mislim kada kažem gledam u sat. Znači, punih 14 sati, biće za neki minut, punih 14 sati danas. I da, u pravu ste, i onih 11 sati juče. U zbiru preko 25 će da bude. Sedi tu, sluša vas. Svakoga. Nije izlazio ni jednom. Ništa, ni jeo, ni pio, ni odmarao, čak ni šetao. Dakle, na toj vrsti odnosa prema Narodnoj skupštini, naravno prema temi kao što je Kosovo i Metohija i prema predstavnicima srpskog naroda koji su ovo slušali i juče i danas, ja zaista imam obavezu da zahvalim predsedniku Republike. I da, naravno, daću vam priliku da se i vi ljudima obratite. Izvolite. Dame i gospodo, narodni poslanici, posle 24-25 sati razgovora, želim nekoliko stvari da naglasim. Na stranu sve naše političke rasprave i prigovori jedne drugima, ono što je važnije od svih naših sujeta i od svega drugog, jeste tema zbog koje smo se okupili. Svako je pokazao šta o tome misli, svako je pokazao kako se prema toj temi odnosi i svojim prisustvom i načinom ponašanja i svim drugim. Ali pošto ovo nije tema da govorim o drugima i da govorim o onima za koje mislim da su se ponašali nedovoljno odgovorno, govorit ću o Kosovu i Metohiji. Daću vam i određene nove informacije. Očekujem da budu različite inicijative povodom berlinskog procesa. Znači, naredni dan i naredne nedelje bit će veoma teške za sve nas, veoma ozbiljne, a bit će, razume se, ozbiljne i zbog svega onoga što se u svetu dešava. Ne znam da li ste stigli da vidite izveštaje iz Jermenije, Kirgizije, Ukrajine, ali i iz poljskog parlamenta, gde su doneli rezoluciju o naknadi ratne štete od Savezne Republike Nemačke. Samo želim da vam kažem kako se stvari dramatično komplikuju, a dovoljno je bilo čuti reči belgijskog premijera, jednog ozbiljnog čoveka, Aleksandra de Croa ili Krua, kako hoćete, koji je rekao da će cela i evropska privreda da padne. Ako padne evropska privreda, onda možete da mislite u kakvom stanju će naša privreda da bude, kao mnogo slabija i dalje, iako mnogo jača nego ranije, manje rezistentna na sve spoljne šokove. Dakle, teško vreme je pred nama, a što se Kosova i Metohije tiče, obećao sam nekoliko stvari koje želim da ponovim. I kao predsednik Republike, dakle kao inokosni organ, inače bicefalne izvršne vlasti, a istovremeno mislim da to mogu da potvrdim i za ponašanje vlade Republike Srbije. Ni na koji način nećemo priznati direktnu ili indirektnu nezavisnost Kosova i nije to posebno junaštvo, ali ste nam i to govorili da će da se desi i prebacivali, pa eto, nije zgoreg da to ljudi čuju. Važno je takođe da znate da sve što smo ovde govorili, želje i čestitke, fontana želja, kako god da nazovete to, je toliko nerealno, toliko daleko od onoga što je stvarnost, toliko daleko od onoga što misle i žele Albanci, i još dalje od onoga što misle i žele naši evropski i zapadni partneri.
da se čudim, jer znam da ovde ima ljudi sa iskustvom, da smo u stanju da ljudima pokušavamo da prodajemo nemoguće bajke. I da mi ne biste govorili o defetizmu ili sklanjanju sa bojnog polja. I ovakve stvari kada govorim, jače i snažnije ću se boriti nego svi oni koji bi se zaklinjali i busali u prsa. Nemojte za to da brinete. Suština je u nečemu drugom. Hoću da ljudi znaju da narednih 6 meseci, nešto više, 6,5 meseci, dakle do 31. marta, biće najteži za Evropu posle Drugog svetskog rata u celini. Za nas možda ne najteži. Možda je bilo neko vreme i 99. Možda je bilo i onih 90. godina užasno vreme. U političkom smislu i ekonomskom nije bilo lako i kada su ljudi dobijali otkaze tamo 2000-ih. Ali svakako će biti jedna od najsloženijih godina za srpski narod i za građane Srbije i za građane Srbije, dakle i one koji nisu Srbi, od 45. na ovamo, dakle jedna od najsloženijih i najkompleksnijih godina. U tom smislu nemojte da zaboravite, mi ovde nismo govorili i o drugim stvarima, ni o situaciji u regionu, ni o Republici Srpskoj, nije bilo prilike, zato želim da iskoristim ovaj trenutak da i svim građanima Republike Srpske i Republike Srbije svima čestitam Dan nacionalnog jedinstva i zastave sutra, naš nacionalni praznik. Ja ću sutra zajedno sa domaćinima iz Republike Srpske otvoriti radove na autoputu Rača-Bjeljina koji finansira Republika Srbija sa 100 miliona evra i to je, mislim, veoma važna stvar da nam približi Semberiju, ali da nam približi i Posavinu. Ali u svakom slučaju nisam spokojan. Jedno su naše ovde i politička nadigravanja i sve drugo, a drugo je realnost. I kada govorim o toj realnosti, ja očekujem da posle ovih osnovnih pritisaka dođu oni teže kategorije. I verujem da ću o tome moći više da vam govorim i kada se budem vratio iz Njujorka, jer za sada imam zakazanih 22 bilateralna sastanka sa šefovima država i šefovima vlada, a pored toga još 9 sastanaka sa šefovima različitih od jevrejskih organizacija do think tankova i svih ostalih koji odlučuju o važnim pitanjima u svetu. Dakle, naporni dani su pred nama i, nažalost, jedna stvar koja se dogodila, to je da ljudi, da politički akteri nisu dovoljno to razumeli, ali ne samo politički akteri, da naša društvena scena to nije razumela. Svi gledaju samo svoj udeo, ne mislim u posebno negativnom smislu, svi imaju svoj ugao, malo je koga interesovala država. Kada sam molio i predstavnike naše crkve, kada sam molio predstavnike političkih partija, nije nam potrebna tolika buka oko parade. Molio sam i zbog neuvođenja sankcija Rusiji, molio sam i zbog pritisaka oko Kosova, molio sam oko svega sve. Nije to bilo u javnosti. Niko nije hteo da popusti sa svojim stavom. Kada sam molio one druge, razumite ljudi, nemoguće nam je sada da angažujemo sve svoje snage i ne trebaju nam slike, loše slike odavde, niko nije hteo da popusti. Zato što je svima najlakše da za sve bude kriva država, jer država sve može, ona ima ćup iz kojeg će da vadi pare, da plaća sve, kome šta padne na pamet, ko šta poželi. Država je ta koja mora da izađe u susret svakome. Oni koji misle da imaju pravo da šetaju, smatraju da ovi drugi nemaju pravo da šetaju. I da ih pitate kako je to moguće, odgovor da dobijete ne možete. Da pitam pola mojih saradnika iz stranke koji misle da imaju pravo da šetaju, o nekom drugom zabranjuju da šeta, nema odgovora. Niti ga očekujem, niti ga tražim. Isto mi je kao i kad pitam članove porodice. Ne postoji racionalan odgovor, ili bar ne postoji onaj koji u skladu sa pravom možete da prihvatite. A moj posao
da štitim pravni poredak, između ostalog, moj posao je da štitim prava građana ove zemlje, bez obzira ko su ti građani. Da li mi se ti građani dopadaju ili mi se ti građani ne dopadaju. A meni se svi dopadaju. Svi, bez obzira na sve njihove razlike. I ovo oko Kosova, ponovit ću vam šta je suština, a to niko nije pomenuo, niko nije ni pitao, niko nije tražio dodatna pojašnjenja. Ja ću vam ih sada delimično dati. Prvoga dana kada sam vam to govorio, kada smo doneli rezoluciju Saveta nacionalne bezbednosti oko situacije u Ukrajini, ja sam znao šta sledi. Jer sam to čuo u jednom ranijem razgovoru i naša služba je to snimila i ja sam to imao na svom stolu. A onda sam dobio potvrdu ličnu i od Emanuela Makrona, i od Olafa Šolca, i od Šarla Mišela, od svih evropskih lidera, svima njima koji su razgovarali sa predsednikom Ruske federacije Vladimirom Vladimirovićem. Svima im je rekao, verovatno bih i ja da sam na njegovom mestu, rekao im je, čekajte, pa vi ste otvorili Pandorinu kutiju, napravili ste Kosovo, to ne može da bude sui generis slučaj. Ja ću da imam po istom tom principu pravo na DNR, LNR, Zaporožje, Herson, šta god. U zavisnosti, razume se, od vojničke situacije na terenu, od vojne situacije na terenu. Posle toga, iako oni to ni podaštavaju, naravno, i govore da to nije pravi razlog, ja vam kažem da je to možda i važniji razlog od onoga da ne žele nemire na Balkanu. Oni žele da njemu zatvore put ka tome i u tome opet smo mi ti koji plaćamo cenu zato što se sada njima žuri da završimo sve oko Kosova i Metohije. Zato što oni hoće da ne ostave nikakav slobodan prostor za moguću buduću Jaltu. Po mojoj proceni, Rusi čekaju Jaltu i po mojoj proceni, a verujte mi da je tačna i jedna i druga, ovi drugi sve rade da izbjegnu Jaltu. Zato što je velika želja za porazom one druge strane. Niko ne želi kompromis. I to u ovom trenutku predstavlja dodatni problem za sve nas. Nažalost, ne bismo se mi ovim bavili, ni ova naša tema, da nismo mi zbog situacije na Kosovu i Metohiji ovim pogođeni. I to našu situaciju dodatno komplikuje, jer vam oni to nikada neće reći, ali će želiti što pre da vas dovedu pred svršen čin i da vam kažu nema problema, dogovorite se, oni moraju da uđu u Ujedinjene nacije, vi ne morate formalno kao Srbija da priznate, dakle ja nemam i dalje dokaze, ali pretpostavljam da bi to mogao da bude takav plan. Kada to kažem, to znači i sve druge međunarodne organizacije podrazumevajuće, koje bi negde nekada neko i mogao da razume, ali Ujedinjene nacije ne može, a bez Ujedinjenih nacija oni posao nisu završili i opet imaju taj isti problem o kojem vam govorim. I u svemu tome nalazimo se između Čekića i Nakovnja. U svemu tome ne zaboravite da za mjesec i po dana mi više ne možemo da uvozimo rusku naftu, zato što se te sankcije ne odnose na njih, ali se odnose na treće zemlje. Te ćemo moći da uvozimo samo Kirkut ili ko zna koju. Razmenio sam poruke sa predsjednikom Madurom, gledam kako da nađemo i u Venecueli i na nekom drugom mestu veće količine nafte. Verujem da ću ga i ugostiti uskoro, da bismo mogli po tom pitanju da se obezbedimo. Gledamo da uradimo sve što možemo, samo hoću da ljudi znaju da je situacija veoma teška. I još jedna stvar. Ajde jednom da prema našim prijateljima, da vas zamolim, kada nešto kritikujete. Nije važno, razumem politiku, mrzim Vučića. Ok, ali nemojte da mrzite naše prijatelje, prijatelje ove zemlje, zato što mrzite mene. I nemojte da napadate to što smo molili, a nismo mogli da dobijemo, pa su nam učinili da nam daju milijardu dolara, čime možemo i da hedžujemo rast dolara, čime možemo da plaćamo u dolarima nešto i da nam time bude nešto niža cena nafte na kotacijskim, takozvane kotacijske cene nego što je danas. Da vam ne objašnjam šta smo sve time dobili. U uslovima kada ne možemo da izađemo na finansijsko tržište, ne može niko da izađe. Jedna Rumunija se zadužuje po 6%, koja je članica NATO-a, članica Evropske unije, fiskalno uspešna i uvela sankcije Rusiji. Dakle,
dobijemo novac, najjeftiniji mogući, neko nam pomogne. Vi kažete, zadužili se, imate javni dug toliki i toliki. Kaže, pa veći u apsolutnim brojevima. Da vam ponovim, kao Boga vas molim. Molim vas, ne pričajte gluposti. Molim vas. Jer javni dug Nemačke je 2480 milijardi. A naš je samo 30 milijardi. Ne hiljada. Ne, samo 30 milijardi, njihov 2480 milijardi. Jel to znači da su oni 80 i nešto puta zaduženiji nego mi? Pa ne znači, jer se to meri prema snazi ekonomije, prema snazi bruto domaćeg proizvoda. A i po tome smo nešto bolji, jer je kod nas 54,7, kod njih je 68,2, ako se ne varam. Dakle, samo vas molim, nemojte da napadate Emirate i da napadate naše prijatelje koji su nam mnogo pomogli, jer para nema na tržištu. A predstoji hladna zima gde moramo da kupujemo sve moguće i to moramo devizno da plaćamo. A ovim ne trošimo naše devizne rezerve, već ih čuvamo. Ljudi koji su bili u državi to znaju i moraju da znaju. Ko Boga vas molim da se ponašate odgovorno. Da razumete, samo to je bio izvanredan uspeh. Da vam ne pričamo o kamati gde smo dobili samo za godinu dana direktnih 45 miliona evra najmanje. Gotovo na poklon. Dakle, samo vas molim da razumete poziciju države i da razumete koliko je važno šta je to što država u ovom trenutku sve mora da uradi i šta sve država mora da stigne. Mi smo srećom kupili gasa dovoljno, mi na današnji dan imamo 663 miliona kubnih metara gasa, što u Mađarskoj, što u Srbiji. To nam je realno dovoljno da ne poteče ni metar kubni gasa negde za dva meseca. Nikada to nismo imali, jer maksimum naš dočepa je 286 miliona kubnih metara i to je puno dočepa u našem delu Banatskog Dvora. Mi ne možemo da imamo više, zato što, da vam ne objašnjam, suviše je komplikovano i za ljude i za bilo koga drugog. Ali smo to kupili na vreme kad je cena gasa bila niža. Sad je pala i sad ponovo počela da skače danas, ako se ne varam, koliko sam video. Dakle, veoma su komplikovane stvari i nisu stvari baš nas briga, preživećemo, rešit će Vučić ili rešit će ovaj ili onaj. Samo molim da razumete, oko Kosova i Metohije nama predstoji velika kriza. Mi smo ovde govorili oko kosovsko-mitrovačkih tablica. Oni ne misle da odustanu od toga. Srbi, niko im se nije prijavio. Niko ne sluša Kurtija. Prijavio im se jedan čovek sa severa, i jedan iz Prizrena, iz razumljivih razloga, šta taj u Prizrenu ne smije ni da prođe sa tim tablicama. Samo jedan čovjek im se prijavio sa severa. Je li tačan podatak? Nije bilo novih, jest? Samo jedan čovjek sa severa im se prijavio. Oni su očekivali da to bude između 2 i 3 hiljade. Od 7 hiljada koliko ih živi na severu, a od 9 hiljada tablica kojih, KM tablica kosovsko-mitrovačkih, srpskih kosovsko-mitrovačkih tablica ima toliko. Dakle, doživjeli su debakl sa ubeđivanjem Srba, sa pokušajima potkupljivanja i svim ostalim. I to će njihovu nervozu da uveća. Koliko god mi možemo time da pokažemo da je naš narod jedinstven u odbijanju toga, to će da poveća njihovu nervozu, to će da poveća njihov pritisak. To će da poveća njihovu strast da stvari promene nasilnim putem na terenu. I na kraju krajeva, šta god naopako da urade, uvek će da imaju podršku svojih roditelja, svojih političkih roditelja, onih koji su stvorili takozvano nezavisno Kosovo. Dakle, mi smo u takvoj situaciji stešnjeni sa svih strana, nikome se ne sviđamo jer vodimo samostalnu i svoju politiku, nikome, niko takve ne voli. Svi vole one koji će da služe, slušaju, samo ponavljaju, od svoje politike nemaju ništa. Ja mislim da građani Srbije su uvek volili nezavisnost u odlučivanju i samostalnu politiku da vodimo kao zemlja. Mnogo, mnogo, mnogo težak je period pred nama i ja vas pozivam da, bez obzira na to što nismo mogli da postignemo, ne mislim našom krivicom, ali ni na koga neću da prebacujem, u ovom završnom obraćanju ni elementarnu saglasnost oko jednostavnih stvari kao što je bio ovaj izveštaj, daćemo sve od sebe da uradimo da u budućnosti možemo da postignemo više saglasija. Jedino što se plašim to je da će nas situacija na terenu naterati na to i ne samo na Kosovu i Metohiji, već i u celoj našoj zemlji i u celoj Evropi. U svakom slučaju, ljudi u Srbiji treba da znaju, kao i vi,
da sve što možemo da preduzmemo, da osiguramo topliju, pristojnu i sigurnu zimu za naše građane, to radimo. A našem narodu na Kosovu i Metohiju, zahvalnost vama što vam nije bilo teško da sedite ovde ovih 25 sati i da slušate to što mi govorimo, ali i u zahvalnost svim Srbima na Kosovu i Metohiji koji su posmatrali ove naše prenose. Nema čarobnog štapića, nema lakih rešenja, ali mi kao narod nemamo šta drugo. Ostaje nam da se pametnom politikom, racionalnom, ozbiljnom, ali svojom marljivošću i posvećenošću borimo. Dakle, borba do konačne pobede. Živela Srbija, živela Kosovo i Metohija. I zvanično zaključujem pretres i zahvaljujem predsedniku Republike Srbije. Mi sad moramo da idemo, pošto nismo poslanici. Direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije, direktoru Kancelarije za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini i njihovim saradnicima i narodnim poslanicima učešću u radu sednice. Obaveštenje za narodne poslanike. Primili ste ostavke narodnih poslanika Ane Brnabić, Marije Z. Jovanović, dr. Jelene Begović, Miljane Maksimović, Tatjane Matić, Gordane Matković, Miloša Vučevića, Marije Radulović, Jolete Filip, Lazar Ristovskog i Aleksandre Đanković. Na funkciju narodnog poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije i izveštaj odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine povodom razmatranja ovih ostavki, koji je utvrdio da je podnošenjem ostavki nastupio slučaj iz člana 131. stav 2. tačka 6. Zakona o izboru narodnih poslanika i predlaže da Narodna skupština u smislu člana 133. istog zakona konstatuje prestanak mandata ovim narodnim poslanicima. Takođe, odbor je razmotrio obaveštenje o nastupanju smrti narodnog poslanika i potpredsednika Narodne skupštine Božidara Delića, izabranog sa izborne liste dr. Miloš Jovanović, Nada za Srbiju, Srpska koalicija Nada, Nacionalno-demokratska alternativa, Demokratska stranka Srbije, za Kraljevinu Srbiju, monarhisti Vojislav Mihajlović i utvrdio da je nastupio slučaj iz člana 131. stav 2. tačka 1. Zakona o izboru narodnih poslanika u kome se nastupanje smrti navodi kao jedan od razloga za prestanak mandata narodnom poslaniku i predlaže da Narodna skupština u smislu člana 133. istog zakona konstatuje prestanak mandata ovom narodnom poslaniku. Saglasno članovima 132. i 133. Zakona o izboru narodnih poslanika, Narodna skupština, na predlog Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine, konstatuje da je prestao mandat pre isteka vremena na koje su izabrani narodnim poslanicima Ani Brnabić, Mariza Jovanović, dr. Jeleni Begović, Smiljani Maksimović, Tatjani Matić, Gordani Matković, Milošu Vučeviću, Mariji Radulović, Violeti Filip, Lazaru Ristovskom i Aleksandri Đanković, danom podnošenja ostavke, a narodnom poslaniku Božidaru Deliću, danom nastupanja smrti. Saglasno zakonu o izboru narodnih poslanika, izvršit će se popunjavanje upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini. Saglasno članu 87. stav 5. Poslovnika Narodne skupštine, određujem, još uvek je sreda, sredu, 14. septembar 2022. godine, sa početkom u 23.59 časova, kao dan za glasanje o tački dnevnog reda prve posebne sednice Narodne skupštine Republike Srbije u 13. sazivu. Poštovane dame i gospodo, narodni poslanici, prije što pređemo na odlučivanje o tački dnevnog reda, potrebno je da utvrdimo kvorum. Saglasno članu 88. stav 5. Poslovnika, kvorum za rad Narodne skupštine u danu za glasanje postoji ako je na sednici prisutno
prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Molim sve da ubace svoje kartice u elektronske jedinice. Zahvaljujem. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema utvrđeno da je u sali prisutno 195 narodnih poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Prema tome postoje uslovi i mi prelazimo na odlučivanje.